Radio Pozorište. Indeksovo radio pozorište predstavlja vam premijerno najnoviju premijera Jugoslav Ćosić Das Klinik Schwarzwald 30. part, treći deo sa doktorom Brinkmanom i njegovim udom u glavnoj ulozi. Epizoda počni. Specijališe gastarbajter im Indeksovo radio pozorište, Biljana Ristić. Doktore Brinkman, doktore Brinkman! A švesterelke, što ste se tako uzbudili ko olimpijski šampion? Doktore, hitan slučaj. Davali smo se jednog radnika proguto je platu. Šta je radio? Proguto novčanik sa ličnim dohotkom. Poslije što rekao je da na novčaniku ima više mesta kaže nego što može sa platom da kupi. I čap! Proguto. Dajte mu lek za povraćanje, možda iz povraća i novčanik. A nastalo leka, doktore. Pa što mu dali 100 grama mortadele, bre. Odmah ispovraćao celu bolnicu na novčanik, viš. Ubre majku mu. Švester, oma da ste spremili sto za operaciju, zovite mi doktora Hansa da se spremi. Oma, doktore, oma. Indeksovo radio pozorište. Doktore Hans. Ja, doktor Brinkman. Jeste spremni, doktor Hans? Spremni smo. Aha. Za šta? A ja, nego šta je ovome? Ma proguto je novčanik pun para. Ma nemoj, ima da sere onda 7 dana u koloru. Znaš zašto? Naše pare to su najšarenije pare na svetu. Ma nema te boje koja nije iskorištena se stavi na naše pare. Pa to ti je. Ma sva je sreća da su poskidali nule. Pa je proguto samo par novčanica. Inače bi sad mogao da otvori fabriku celuloze. Yes. Još da proguta kompjuter i možda otvori Deutsche Banku. Švester, dajte mu anesteziju, vidite da bolazni. Beži bre, ej. Ma ne doktoru Hansu, nego pacijentu. Beži bre s tem špricom. Ma neću da primim ovu bedu. Ma ne, beži bre. Ma za ovo ne mogu da kupim bre, ni ono. Doktore, nestalo morfijuma, šta da radimo? Kako bre da operišem bez anesteziju, a? Ne znam, doktor, nestalo juče. Da čekaj, kad smo operisali ovog druga iz saveznih organa. Doktor Hans ga je baš operisao. Skinuo mu je šulje. A jeste šuljeskara debeo ko mož. Znaš kakav je bio? Ovaj, mislim, ne šulj, nego ovaj iz saveznih organa. Hektolitar morfijuma sam potrošio, ne možda ga uspavaš, ne možda mu pogodiš venu. Ko da nema vene. Od sala ne možda pogodiš u venu nikako. Pa šta ćemo sa ovim? Hoće da probamo oralno, doktor. Sestro, nazuvite mi rukavice. A vi, Hans, držte mu usta, onako langzano. Dobro, čekaj. I onako je u polusvesti. Tako. Ajde lepo, otvori usta. Ajde, Ovdje odjekuje, Bog tebo. Vidi kolike krajnike ima.
Kolubenice. Doktore, šta kažete da mu izvadimo krajnike o istom trošku, a? Ma da dolazi u obzir. Što? Za krajnike dobijamo malo para od sina. Dajte da zavatim. Ajde, ajde, ajde. Pa dosta bre sa kukanjem, je bre. Pa ne osjećam ništa, doktore. Pa čeprkajte malo, doktore, čeprkajte. Pa čeprkam, evo, napipo sam nešto. Ajde, ajde. Čekaj, evo ga, op. Uhvatio sam ga, nešto sad mu uhvatio. Čekaj da vidim šta je. Da nije moja čarapa, čekaj. Ma vidim. Da nije, dobro. Ocečak za struju i stanarinu. Ocečak za struju i stanarinu. Dajte da vidim. Čekajte, baš mi interesuje koliko plaća stan. 500 starih miliona. Bre, pa nije malo. Nije malo. Ovo mu ispalo iz novčanika. Čekaj da vidim. Samici. Ma ne mogu da napipam novčanik, majku mu. Ajde. Evo nešto, napipao sam nešto. Šta je to? Priznanica. Priznanica, zamisli. Za grijanje i telefon. 300 miliona. Bre, pa ovaj proguto celu arhivu, bog te jebo. Aha. Evo, napipo sam. Ajde, čeprkajte, doktore, čeprkajte. Ma čeprkam, nego, mo šajze mu njego, evo ga, novčanik. Novčanik to. Držte ga. U ima veliki buđelar, čekaj da mu otvorim utaje. Otima se, majku mu. Švestor, utarite ga sa tim lavorom. Gde da ga udarim, doktore? Da. Gde da ga udarim, ovaj ga udari već. Ajde, švestor, izvinite, ja sam ga udario prvi. Ajde, sad ćemo ga udariti zajedno, ajmo. 3, 4 po Fontanelli. Po Fontanelli. Dobro. Otima se, majko. Evo ga, smirio se, vidiš. Ti ćeš nama da se otimaš. Ajde, evo ga. Novčanik. Baš da vidimo, doktore, kolika mu je plata. Baš me zanima. To, 200, 300, 380 miliona. Pa ja bi progutao platu. Nisam najbolje razumeo ovaj tos. Dobro, bre, skroz me ispovraćao. Ali dosta nemo, nije se čulo kad je povraćao. Ajde povraćaj malo. Doktore, on me ispovraćao, ja mu izvadi krajnike. Pa zašto, Hans? Pa za dečje odeljenje, doktore, znaš. Nemamo klikere pa im dajemo krajnike što povadimo, znaš. Vole, deca se igraju, šta ćeš? Švester, vozite ga. Ajde. Da mu pustim usta. Pusti. Guten Tag, doktore, evo me. Guten Tag, zvali ste me. Dođen zi Hans da popijemo kafu. Ajde, vala. Malo da popričamo, pa zvao sam i Mišu i doktora Frica. I sad će da dođu. Fino. Guten Tag, dobar tag. Evo, ajde uđite, izvolite. Ja. Kako je, doktore, a? Tanke, nije loše, doktor Pinkman. Evo, baš sad pričam sa Miša. Ja. Sjetili smo se, ja Miša. Čega ste se sjetili? Sjetili smo se kad je doktor Hans na plastično je operisao onog klempavog, pa mu pomešao uši, ja. Ma nemoj. Zašio mu levo na desnu stranu, a desno na levo, ja. Šta ti? Smešno. A to Hans, da. Ja. A Fritz ga je pomešao operacijone liste. Da. Kada sam to pomešao? Kada? Kako ga? Pa prošle godine. Pa kad ste izvadili zdrave bubrege umjesto kraljika. Da bome. Sjećam se. A jedva smo ga ubedili da su mu i bubrezi bili bolesni, ja. A je li bogati, je li to onaj što je razbio pola bolnice? Ja, jeste. Taj. A to je zbog bubrega bilo, je li? Ne, za bubrege smo ga ubedili. Nego krajnike kad smo mu operirali, Miša mu kreškom presekao klasne žice. Ma nemoj zajebavati, pa šta ste radili, ste zašili posle? Ja, jesmo, ali smo mu sjebali glas. Čovjek bio operski pevač, pevao bas, bariton, a posle operacije meco sopran. Joj, pusti. I sunce ti je. Taj nam je sjebao pola bolnice. To. Ma, pusti. A Miša se nešto učuto. Miša. Jesi ti, Miša, beše operisao onog slepca? Joj, je. Šta, doktore? Ma slepo crevo onom matorom. Kad si mu izvadio debelo crevo umjesto slepca. Jeste, sjećam se. Ali smo mu vratili debelo crevo bez problema. Jeste, ali tek posle 7 dana. Nedelju dana nije mogo da ide u WC. Pa jebem ti šajne zone, kad je ušao u WC, posle 7 dana podigo nasip. 2 cisterne su izneli. Jeste, sjećam se, smrdelo je po bolnici mjesec dana. A jeste mu na kraju izvadili slepo crevo, a? Jok, već je bilo izhvađeno. Kako bilo izvađeno? Lepo izhvađeno.
Da li sam ja pomešao liste ili su doveli pogrešnog pacijenta, nije mi ih jasno. Ko je ovo? Doktore Brinkman, doktore Brinkman, hitan slučaj. Pa je bre bilo? Ne znam, doktore, hitno je, brzo. Šta je bilo, Udo? Papa, to veslika sa kranica, skinuli ga na carini. Izgleda da je nešto progutao i pokušao da prošvercuje. Kako se zove? Ljutmir Prekpalaj. Tako mu piše u pasošu. Aha, Prekpalaj. Ja. Brzo na sto, ajde, požurite. Vas is pasirt, herr doktor? Izgleda da je svašta progutao, herr doktor. Ja. U kritično je stanje. Brzo u sobu, fir operacion. Index. Švester, nazujte mi rukavice, ajde. Nestalo, doktor. Kako nestalo, zoneli tijeve? Hans, imate li vi? Nemam, doktore. Šta da... Kako operišete one rukavice gumene, nazvo 10 kondoma? Bez rukavica. To nazvo 10 kondoma, to je moja replika, izvinite. Aha. Index. Pa kako operišete bez gumenih rukavica? Pa, lepo. Posljednji put sam stavio na prste 10 kondoma, znate, navukom. Ostalo mi iz mladosti, ja to onako retko koristio. Kad sam prestao da koristim, ko velim, ajde da sačuvam, možda zatrijeba jednog dana, evo zatrijebalo. Aha, imate li još? Kondoma? Evo, izvolite. Švester, nazuvaj. Daj da vidim šta je s njega. Što me boli stomak? Jeli, šta ste progutali? Ništa nisam progutao, samo nešto malo, joj me boli stomak. Doktore, ako nešto nađe, slučajno sam progutao. Dobro, ajde, smirimo se, vidjet ćemo šta je da. Bilo. Švester, anesteziju, daj da vidimo. Evo, nabavili smo centilitr, taman za njega. Jel zaspo? Zaspo sam, doktore. Švester! Kako bre zaspova priča? Čekaj, stani. Drmni ti to. Da mi to... Tako. E, da bome, sad si zaspo. Švester, perorez mi daj. Izvalite. Skalpel, glupačo, ne pravi perorez. Šta je ovo, kakvi su ovo ključevi, jeli? Pa taj perorez je privezak za ključeve. Joj, glupačo! Glupača, pa ćeš. Daj pa pincetu. Daj pa cijetu pincetu. Daj pincetu. Ajde. Ma čuješ li, daj pincetu? Šta vidi, ona se šminka. Ma daj pincetu, bre. Daj pincetu, vidje. Izvolite, ajde, evo ja ću vam dati. Daj, hvala. Ček. Čini mi se da je malo prljavo ovo, švester. Ko čisti pincete? Pa stvarno je prljava. Kakve su ovo dlačice, jeli? Obrve, herb doktor. Vas? Malo sam čupala obrve, herb doktor. Sve ću ja vas da potpuštam, znaš. Doveš ću ja vas u red. Zone li vam jebe? Hans, jesi zaseko? Ja, herr Brinkman, evo, opa. Deder, vadi da vidim šta ima u stomaketu. Evo, opa. Šta bi? Pištolj, bog te jebo, pištolj. Pa doktor, ovaj proguto pištolj. Evo i meci. 762 bereta. Vidi. I vidio.